Kažu da jedna slika govori hiljadu reči. Sve zavisi od posmatrača. Posmatrač je svako ko posmatra nešto. To možeš biti ti, tvoj drug ili rođak. Evo primjera. Posmatraj sliku. Šta vidiš na njoj? Mnogi će reći, vidim da je dečaku dosadno. Neko će pak reći, dečak nema ideju kako da uradi domaći zadatak. Svi su u pravu. Jedna slika se može videti na različite načine. Malo je onih koji će svoju priču dopuniti. Pravi posmatrač vidi mnogo više. On posmatra detalje, pa će primetiti da na stolu stoje bojice i da je pred dečakom zadatak da nešto crta. Ako dobro pogledaš, vidjet ćeš da su na stolu debele i velike knjige, tamnih listova. Na osnovu toga moglo bi se reći da dečaka čeka ozbiljan zadatak i puno čitanja. Hajde, probaj ti. Šta još vidiš? Na stolu je nered. Tu su iscepane i izgužvane stranice sveske. Reklo bi se da je pokušavao da uradi zadatak. On trenutno razmišlja, nije raspoložen, umoran je. Ali i digitron je tu. Čemu li on služi? Slika govori, ali i postavlja pitanja. Posmatraj pažljivo ovu sliku. Šta uočavaš? Devojčice su u autobusu, vire kroz prozor. Reklo bi se da poziraju za zajedničku fotografiju. Vidi se radost na njihovim licima. Ali neko je tu radoznao i pita se, šta li se tu dešava? Sa susjednog prozora vidi se dečak koji ne dozvoljava da mu išta promakne. Drug pored njega se smeje. Iako mu se ne vidi cijelo lice, oči mu govore da je tako. U staklu prozora vidi se odraz. Deca su ispred terena za tenis. Jedino ne znamo da li stižu ili odlaze. Evo kako na osnovu niza slika možeš sastaviti priču. Svakoj slici pridružit ćemo jednu rečenicu. Rečenica za prvu sliku može glasiti ovako. Meda je ugledao košnicu. Za drugu, odlučio se da se posluži bez pitanja. Za treću, pčela je pokrenula uzbunu. Za četvrtu, pčele su pojurile medu. Za petu, meda je skočio u jezero. I za šestu, pčele su otišle, a meda se spasio. Ali tu priči nije kraj. Imamo samo niz rečenica. Trebalo bi ih obogatiti, to jest proširiti i svaku sliku dopuniti dodatnim rečenicama. Rečenice moraš povezati u priču, to jest slike pretvoriti u događaj. Evo kako. Opis za prvu sliku može glasiti ovako. Meda je bio gladan, šetao je šumom u potrazi za hranom. Naišao je na košnicu, bio je jako radostan zbog toga. Znao je da je puna meda jer su pčele vredne. Opis za drugu sliku. Odlučio je da se posluži. Zaboravio je da to nije lepo i da neko zbog toga može da se naljuti. Opis za treću sliku. Pčele su odlučile da odbrane svoju čast. Spremile su se za juriš. Brzo su se organizovale kao po običaju. Čekale su dozvolu komandanta vojske. Čim su čule zvuk trube,
krenule su. Smisli nastavak priče. Ispričaj je nekome. Priču možeš dopuniti i onim što se ne vidi na slici, ali ne smeš pominjati ono što nema nikakve veze sa događajem. Naprimjer, ne možeš reći da je Meda pojurio i ostavio svoj pribor za pecanje koji je poneo, ako to nisi pomenuo priči. Ne možeš reći da je njegov drug bio zabrinut što ga jure pčele, ako o drugu nije bilo reči. Priča je uvek lepša ako je obogatimo osjećanjima junaka. Naravno, naslov ne treba izostaviti, jer ne postoji priča bez naslova. Sada otvori čitanku stranu 40. Naš zadatak kaže: ispričaj priču prema datim slikama. Smisli naslov koji odgovara toj priči. Posmatraj slike i razmisli. U ovom zadatku mogu ti pomoći sljedeća pitanja. Pitanja za prvu sliku. Ko je na slici? Da li tvoji junaci imaju imena? Objasni šta radi svako od njih. Kako izgleda soba u kojoj se deca nalaze? Kako se osjećaju u zajedničkom društvu? Pitanja za drugu sliku. Ko je došao? Zbog čega? Šta je rekao? Kako se osjećao? Kako su se deca osjećala? Šta su učinila? Šta su naučila? Sada zapiši naslov: priča po nizu slika. Napiši svoju priču na osnovu datih slika, piši uredno, pazi kada treba pisati veliko slovo. Po završetku zadatak pročitaj dva puta. Ako si napisao sastav, možeš preći na sljedeće zadatke. Pogledat ćemo šta se krije u dodatnim zadacima. Kako se drugačije kaže komšija? Označi datu reč. Poznanik, susjed ili rođak. Ako se sećaš časova sveta oko nas, znaćeš tačan odgovor, to je susjed. Možemo se vratiti i pogledati drugi dodatni zadatak koji kaže: kućni red su pravila ponašanja stanara u stambenoj zgradi. Označi rečenice koje spadaju u kućni red. Prva. Zabranjeno je prljati ili na drugi način oštećivati bilo koji deo zgrade. Zatim, zabranjeno je bacati otpatke na stepenište. Zabranjeno je tiho pustiti muziku. Zabranjeno je ometati stanare vikom, bukom, trčanjem, skakanjem, igranjem loptom i sličnim postupcima. Znači, treba da se opredeliš za rečenice koje spadaju u kućni red. Da li kućni red brani prljanje i oštećivanje dela zgrade? Naravno da brani. Da li brani bacanje otpadaka na stepenište? Brani. Da li kućni red brani da se tiho pusti muzika? Ne, zašto da ne? Svi imamo pravo da slušamo muziku, ali ukoliko je tiha. A da li kućni red brani ometanje stanara na bilo koji način? Naravno da brani. Hajmo da proverimo odgovore. Svi odgovori su tačni. Vratit ćemo se. Ispod slike stoje dva zadatka, pažljivo ih pročitaj i uradi za domaćin.